za svakodnevni i profesionalni život, ne nasilna komunikacija, tim veštinama učimo decu u školi i na časovima građanskog, psihologije, a boga mi i na ostalim predmetima, zato što se deca od profesora uče na koji način treba da reaguju u različitim situacijama koje mogu da dovedu do sukoba, do nesuglasica i sl. Nenasilna komunikacija je najbolja vrsta komunikacije, najkonstruktivnija, zato što mi ne osuđujemo drugoga zbog njegovog mišljenja, njegovog stava, njegovih osjećanja, već pokušavamo da ih razumemo, ali istovremeno uvažavamo svoje pravo i svoju potrebu da iskažemo svoja osjećanja. I takva vrsta komunikacije ne dovodi do sukoba, već razrešimo ono što nama nije bilo jasno u stvari u saradnji između dve osobe. Proverimo da li smo nekoga dobro razumeli, da li smo pravilno shvatili i nađemo pravi način da saopštimo šta mi o tome mislimo, kako se mi prema tome odnosimo i zbog toga ta komunikacija ne dovodi do sukoba, već do boljeg razumevanja među osobama. Jel možete da nam uputite par saveta praktičnih na nekom primjeru nenasilna komunikacija šta je i kako možemo u svakodnevnom govoru da je koristimo? Kada recimo dođe do nekog problema, ključno je da ne osudimo osobu, već postupak. Ne osuđujemo nikako, u nenasilnoj komunikaciji nema osude. Da. Ako recimo neko mene uvredi, jel tako, kažem neku ružnu reč, šta god, ja treba da prvo sagledam situaciju u kojoj je on meni to rekao, zbog čega je meni to rekao, da razumem njegovu potrebu da me uvredi, a onda da izrazim svoj stav prema tome i svoje osjećanje prema tome, time što ću da kažem ja tebe razumem što si ljut na mene ili što si imao potrebu da me uvrediš, ali kada ti tako meni kažeš, ja se osjećam zbog toga jako loše, neprijatno i tako dalje, pa te molim da to dalje ne radiš. Na taj način smo izbegli sukob. Ja nisam osudila nekoga, nego sam rekla da ga razumem. Da razumem tu njegovu potrebu, ali isto vremena sam rekla da meni to ne prije i tražim poštovanje, da on mene razume da to više ne radi. I na taj način izbegnemo sukob. To je sad idealna situacija, ali to se vežba u toku života.